Akcija ne mora uvek doneti sreću, ali ne postoji sreća bez akcije. Znači, mi danas komuniciramo preko Facebooka i Instagrama, skidamo filmove sa interneta, a ne poznajemo komšiju koji je do nas, koji možda radi se ili slični koji traži sagovornika za nešto svoje, da podeli se misli na nekom filmu o nekoj krizi. Kulturno dobro rade organizovalo i filmski festival i područni festival na kome su imali priliku da izađu svoji zgrade i to opet zajedno gleda film. Pozdravi za predstavu. Novo kulturno naselje okuplja mlade ljude koji svojim angažmanom nastoje da probude svest o potrebi kulturnih sadržaja u delu Novog Sada, Novom naselju, sa idejom da u svoj kvart pozovu prvenstveno komšije, ali i ostale Novosađane, pre 6 godina rodio se Festival Dobrodošlice. U suštini, ono što je naša želja vezana za Dobrodošli u naselje jeste da uključimo zajednicu, tako da oni zapravo kreiraju program za sebe, ono što bi oni voleli da vide. Samim tim imamo otvoren konkurs pre samog festivala, gde pozivamo ljude, bilo da se bave umetnošću, preduzetništvom ili bilo čim drugim, nečim što žele da pokažu, da se prijave na konkurs i učestvuju bukvalno kao izvođači na festivalu. I to se za sada pokazalo kao jako dobra ideja, pošto konstantno, mislim, za svaki festival dobijamo sve više i više tih prijava od komšija i svi žele sve više i više da učestvuju u stvari u festivalu. Dosta su pomogli ljudima iz ovog kraja da se zbliže, kako da kažem, da se spojimo, da kroz tu neku u stvari neke festivale se združimo, gledamo filmove, pravimo stvari za decu, je dobro isto sve. Meni se mnogo sviđa kad vidim tu omladinu, osveže. Ja kao ovdašnji poštar koji radim ovde već jedno 30 godina, mogu samo da kažem da ovo naselje počinje da se razvija kako bi trebalo, zahvaljujući mladoj deci koja su se ovde pojavila i koje organizuju mnoge kulturne događaje koji su potrebni bilo kom gradu, a kamoli ovakvom kao što je Novi Sad. I mislim da rade pravu stvar. Osim festivala Dobrodošlice, mladi ljudi okupljeni oko novog kulturnog naselja rade na jačanju zajednice putem upoznavanja i promocije svog kvarta, onako kako svako od njih najbolje zna i ume. Počeli smo 2014. godine sa idejom da okupimo komšije, da okupimo ljude iz kraja, da im pokažemo aktuelne filmove od te godine, i aktuelne i kvalitetne. Nešto što još neće vidjeti na TV-u, a opet ako nisu išli u bioskope možda su ih propustili. I te filmove koje mi mislimo da bi trebali da se prikažu i koji stvarno vrede da budu prikazani našim komšijama na Novom naselju. Od nekog sam čuo da je rekao da je Novo naselje spavaonica, gde ljudi ovde spavaju i žive, a u centru rade i sve ostalo provode. Tako da Novo naselje nema nikakav kulturni sadržaj i eto i to je bila jedna od ideja da ponudimo ljudima kulturni sadržaj i da ga načinimo besplatnim za njih. Ja sam tek nedavno, da tako kažem, postao integralni deo ekipe, iako se svi znamo ovde godinama, svi smo zajedno odrasli, tako da poziv da, sve inicijalno je bilo da učestvujemo u pisanju monografije, koje je samo po sebi ogroman izazov. Mislim, zna se šta jedna monografija nosi, koliko je potrebno i znanje i elokventnost i... Sve da mi moramo da damo sebe kroz volontiranje, kroz rad, da bi zajednice bile bolja, da bi ulice bile bezbednije, da bi deca koja ovde odrastaju ima lepšu perspektivu. Dobra dela ne smeju da prođu nezapaženo. Javite se
i predstavite svog heroja. Podelite sa nama dobro u ljudima.